A crni su od rođene sestre iz Gnjeđa, ona je bila crno bodena. A ona pravo? Ko je? Do šire. Tri alke ima, desna. Mala. Mala. Zelena alka. Zelena alka to? Da. Opa sam ovo. Što je lepo oči ova krakat? Isto. To je belim gaćama duz. To je to. Nema tu mnogo. To, ovo gore više. Tu sam malo. Šta je ovo isto? Ja više volim, više ovdje što si bio, ovako vodene. Uf. A sa belom i crvenom alkom tamo napravo? Pa vi ste crvenom. Dobro, pičko, baš dobro. Vidimo se, više ja tebe u razredu, te ljudi svi vole, ti su mi malo tvrđi, jebi ga, ono prvi 5-6 letova, ali lete po 12 inesa, ja ih, brate, ne mogu. Koje, crne alke? Da, crne alke. Ona je najbolje. A znate ono što su mi dali prošle godine u crnu alku? Gledaj ovo. Najbolji? Najbolji. Da, ja te ne volim. Stvarno najbolji, nema tu šta se biti. Ja žuleta volim. Snimim sve. Delili smo zadnju kinđu. Ja poštem. Gledaj Bože da dođete u momenac. Ti slike, ja ću da snijam. E, to je to. Oni možda ne pobjede kad ukradu. Prvih 6 pari sam upario. A ovo još nisam stigao, tek ću da pari. Lepi Nikola Bovteje, evo pravi ovo. Evo ti slikaj, sine. Uđi slike, ti pa ću ja nisam. Ti. Pa ne. Ej! A ne ima da odbude, gleda se. Ma mora. Ne imaju mene slika, sam ti je to. E, ovo goluba znam. Evo, topše na repu. To je golub od tog izgorenog sina videa. Ko je ovaj? Ajše na repu. Ne, taj ti prvi. Aha. Ovi špilerasti u vodenu repu. Uf, kako volim te goluba. Ovo je matica. E, ovo goluba ne znam. Evo je dole. Taj tu sa rezervom Markom, taj plavi, taj duži. Ovi? Taj Marko. Slikaj njega gleda. Snimam. Ova ženka je dobra. Dosta lepih. To je ta glavna zelena alka, taj izvorni, taj. Ovo je gore. Levo, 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 levo. A, levo. Mm. To su te zelene. Koje? To su te zelene, znači. To je pravi, znači ne može da bude bolje. Lepi golubi. Ovo si skoro upario, a? Gledaj ovu ženku što je gleda. Što je kada je? Što je dosim? Šta? Ima lepi golub. Ova kao mlađa malo, ova desna, skroz. Što je nora? U vodena. Jebam, brate. A mi? Ja sređam. Zem ti jasno. Razumeš, zeba se mogu kako hoćeš. Razumeš, pitamo što ovo. Nisam ošto. Ne stigne, bare. Ne znaš ništa. Kad upališ?
Ajde kad se smiri. Otvori. Evo ga brato da više. Htjela je da pojede sve živo, samo mene nije. Vidiš ga taj. To je brato od pesu koji siđe tamo u Budinu. U Šanokinu? Ovo je Šanokinu. Šanokinu, da isto kao i ono Šanokinu. Da, isto je. Ne znam gdje da gledam je. Nije. Fino su fino. Gdje? Šta je bolje da mi se fino? Pa je slisko? Da. Pa je mi zelo nakon koji? One plavi? Da. Plavi. Plavi? To su mi te crnake, ti voliš te. Dobar, voliš te, brate, ja te jebo te. A se, kako. Ovo ceo svet ima ovo. Kakav je, majko. Pa dobar, kakav je, pa gledaj. Što su mi te crvenalke. Evo ništa, pokazujem. To mi je to. I čim ja stavim sa ime. Ne, pa da, nego ću kajem, to su mi te, čim ja stavim ime, to ću ti kažem. Čim stavim sa ime. Strašno mi daje, strašno. A brate, ne voliš te plav, mater mu jedno. Ovo sam vidio i pre par godina u Šarenu. A? Teko? Ne, ovo je kod tipera. Ne, ovo je direktno od Ingleza, nema veze. Ovo je? Pa dobre, šta ti je, nema veze. Ali bolje ga je to. Ja se razumijem u golubu. Ovo je golubu. Šta ti je, brate, majke mi moje, direktno. Ja, mora spališ nešto s time gledam. Ne, pa vidim, znaš od čega on? Gle ovako, on je paren od svoje sestre, od Čavinog tog maloga, i jednošpice paren čerka, pa iz puna. Od kuta je Čavin majke mu ga nabio. Nema, kak i nema veze, bio valjinski mali. To od onoga pokojnog Tome Zvinčeva. Tome Zvinčeva mu kari kosom. Tome Ćosić. Ne znam koji si prezivao. Pomislav Ćosić. Pokojni, brate, on imao moren tuđi kom gol. Ovo je ovo moj gol. Ne, on je bio valjinski mali. Broj 17. Ludi plavi, slušaj me, ludi plavi, njegov deda je bio ovako plav, samo bez čube, isto. A od bate pibice ga je ono. Da pariš nešto sa njim. A palio od rođene sestri Čavinom. Znači, nemoj da radiš, to ti to isto. To je isto, to su ti svi ti. To je ta linija koju su plavni. Opasni gol. Vidim, imam takve. To. To su mi preko ludo plavo, pa oni su mi malo tvrđi, razumeš? Pa malo tvrđi, pa poslije traje malo duže. Jeste, pa bravo, traje duže, ali mene ne miraju. Pokojnik je direktno, to ti je ta linija, vidiš, ovo ti je sin od mafije, na primjer ovaj. On je u paru bio na tu, ona ćelava. Dobro. Ona ćelava što je bilo kod tebe, to ti je bilo čeka od pokojnika. Ti govorio? Šta imaš od ovog belova? Nema veze be, kak je to, nema veze s belom be. Moj... Ljubim ga usta. A budu... Jale be, moj pokojnik, pet puta mi crkavo bre. I mi ga stalno držali, hranim ga odmornik. I onda ga zvali, vidi više pokojnik kad će da umreš. Pa bož, budalaština bre. Imao i tamo lepe golubova isto... Pa on imao čerko pokojnika, je bila ćelava. Jel imala crnu s imenom i zlatu s imenom? Tako je. Jebote, shvataš, bane što ti priča. Ovo ćelavo je od nje i od mafije, ali tako? Tako je. Kako bi spavljamo? Prvi ili... Jel ovo? Taj mi je od poštarke, sin, taj mi je ko Žike, prelete iz Srbije, sve, 15-50 išao, taj. Taj. Dobar. Vidiš, on je, hoće da mi baci pile koje mi tvrđe u početku. Ne vidim. Jao, neće. Sa belom i zelenom. To je isto kao ono tamo što si vidio, to je brat.
A mene to ne vira, to je od tog brata, to ste mi bacili. Taj Šugavi Ćosić vozio Renaulta nekog kišobrana. Tri puta dolazio kod mene na kapiju da je... Nije, ovo je bio, znaš kakav je bio? Tri boje golove. Ovakav je bio mali Čavin, imao kocku glavu, neku malu kocku čubu, nego su oni povukli plavo na tog ludog plavog što smo ga zvali od Bate Pipice taj. Taj što je bio Hjuzov i Lovato, pola Hjuzov, pola Lovato. Tako bio plavi isto, isto kovar. Kao onaj tamo isto, ne viš, onaj plavi. To su ti svi ti plavi. Što je ovaj on? Koji? Taj tekir, taj mi prileće dano. A preko te ćelave ti kirke? To ti je dobro. Ovo prvo ovdje, slike to. To ti i one dve tekirke tamo. Taj što je ko zlatka tamo. Evo ga i ovo isto, više, evo ga ćelave tekirke. Nisam stigao kariku. Buke je meni rekao ovako prošle godine. Da preko ćelave tekirke su najbolji golovi koje on ikada ima. To su ti tip, evo ga više, više ćelave tekirke. Samo što je, nisam stigao kariku. To je direktno nje, ali tako? I oni ovdje su dva brata, i ovaj brat, ovdje tamo. Tekir. Viš da ima zlatko isto koji ovaj. Tako da ste čeli dole belo. Da, da, imaju to, to presječno. Sad sam gušen. Bane, kad hoćeš, brate, te daj iz Kariko, brate, da vidiš, baš da vidiš kako će se ponasa što vidiš. Sigurno odmiš. Evo ga mafija, evo ga mafija. Ne moram i priču, ja to znam. To, to sam rekao... Majki, totalno me više ne interesantno. To sam rekao, Šugiju ga je rekao, uvala jedne govna mi, pini golubi ga rane. Možda malo sam se tebe, ali sigurno ti golubi će lete tebe. Pa evo ti, ja sam, Dalibor je imao golube, te pa neki kaže. Nic sam prodao, nic sam bilo kome to dao. 25 godina, pre 30 godina čao. Što se sad događa. Koliko sam puta bio tu, uvijek mi Bane poklonio golubove. Sa svima sam zadovoljan, prezadovoljan. Prvi sam napravio dvocifrene rezultate u regionu, na savezi i Novakim. Rekao sam te. Bolji čovjek u nama da je beogradsko dete. Znaš šta je, koji je. Bane, vidiš ovo, kakav je Novako moj? Klembo. Znao, on je stalno me pozdravio. On je stalno pozdravio. On je zbog Joca, samo si Joca, ni budala onako. Voli, brate, da umazne rezultat. Voli da izmisli van. Ovo je Marko. A ko ima? Marko bude Kreza. Kako ne zoveš Marka? Malog Marka, mog malog Marka. Kao bi malog Markića, on je glubar. Super deti, ja ga volim, ja sam ga volio kraj. I hrabar bio, vratno. Da, da, da. Marka, Marka. Marko, njega ili malo ovaj Marka? Ovaj Marka, finoče. Ima ga napoj. Ja oslavim.